Bivši reality igrač, trenutno popularni pevač Nenad Marinković, poznatiji kao Gastos, nedavno je gostovao na Hype televiziji. Gastos dugo nije bio prisutan u medijima, te smo iskoristili priliku da popričamo sa njim na razne teme. Kako smo Nenada posljednji put sreli na spektakularnom koncertu Erosa Ramazzottija u Beogradskoj areni, zanimalo nas je gdje je nestao od tada. Ma, čuti. Ma, posle koncerta, brate Eros, kaže, gdje si, Gale, ti si, kaže, Gastos, kaže, ja sam. Kaže, brate, izvini, znači ja i moja familija gledamo te već 20 godina, kaže, svaka ti čast, kaže, ako možeš s nama malo u Italiju. I evo, sad sam došao pre 15 minuta, jer Srbija me dovesla. Ma, brate, ono, pasta šuta, pasta i ostale karbonare, već. Gastos je dao i svoje iskreno mišljenje o ukidanju realitija. Kako zicer pitanje. Pa ja bi to sve spalio, iskreno ti kaže. Ne bi spalio, ne bi volio da niko bude unutra živ, nego bi spalio ceo taj koncept. Cele te priče, reality programa. Ali kad ja to kažem, to nema tu težinu, razumeš, jer sam bio deo toga. A kad sam bio deo toga, nisam znao čega sam još deo. If you understand what I mean. Otkrio nam je kako je uspio da se izdvoji od ostalih reality učesnika i napravi uspešnu muzičku karijeru. Pa zato što nikad nisam ni bio deo tih ljudi. Iako sam bio, brate, unutra, više sam to gledao nekako kao sprdnju, jer kad ti kažeš danas reality, kao ja dođem tamo, ja bi sve ubio, kad bi sve ubio, znaš, to su, brate, priče za malo decu. A Gastos je obelodanio i svoj razlog učešće u reality programima. Prvo je bila sprdnja, pa je postalo poštovanje, pa je na kraju postalo, na kraju je postalo, ono, egzistencija. Jer nisam ja ulazio tamo, ja nemam šta rajem, nego uzmem, brate, toliko love, potrošim za toliko i toliko vremena i onda kao, ajmo kao opet, kao, znaš, kao sigurna kuća, znaš, ono, boli ti zub, dođe dentist, ono, imaš problem, dođe dentist, šalim se, i onda tako te gluposti, ono, meni bilo tamo, ne mogu da kažem top, ali nisam bre problem imao, nisam znao šta info stanu, ne, razumeš, nisi imao struju, vodu. I onda kad shvatiš, brate, da si ti tamo 24 sata dnevno provodio, ne znam ni koliko dana, znači kad sam izračunao nešto kao tipa, to je bilo kao 2 godine u celini, da sam od te 2 godine sebe fokusirao bar 3 mjeseca od te 2 godine, samo sebi da se posvetim, pa vidi, druže, ja bi sad pričao na engleskom u nekom tamo Miamiju. Zanimalo nas je da li je Nenad u kontaktu sa Teodorom Radojičić ili nekom drugom svojom bivšom devojkom. Pa ono, sve dolaze na slavu osim nje. Šalim se, pa gdje sam u kontaktu, su živi i zdrave, brate. Hvala im na vremenu i na prostoru i na ljubavi i na poljubcima, zagrljima, tugama, srećama. Nek su živi i zdrave, nek rokaju dalje ako mogu bez mene, ako ne mogu, opet sam tu, brate. Nek zagrljim, poljubim i ispričam se s njima. Gastos je progovorio o sposobnostima koje posjeduje, a ne otkriva drugima. Ja mogu sve i mnogo više nego drugi, ali problem je što sam lenj i sve znam i neću. Nego hoću da, ja sam ti kao neki čamac koji nema nikakvo ni veslo, ni sidro, ali vrate, lagano, dune neki vetar, bacimo na neko ostrvo, ribicu, okej, ajde, ej, bravi, pa ono drugi vetar. Ja mogu uvijek da dam savjet, ali ne mogu da ga, ne mogu ja da ga iznesem, to je problem. Za kraj nas je zanimalo kako će mladi pevač provesti ovo leto. Pa provest ću leto na Koponiku, verovatno, skijećemo ja i ortacija, ono... Pa dobro, mislim, skijemo 24-7, tako da... Bitno je da voliš zimu. Šalice, ma de, pa kao rekao sam, brate, ako mi Bridži zakaže neki nastup, možda ću i da vidim more po 6. put ove godine, ja samo malo jebo nanostim. Ja uvijek kažem samo da preživim još ovo leto.